Poštovani gledaoci i slušaoci radio televizije Stara Pazova, dobrodošli u drugu emisiju Kalendar zdravlja. Malo da pojasnim, Kalendar zdravlja je projekat na kom smo tek počeli da radimo. Prošli put ste imali priliku da se upoznate i da čujete razgovor sa direktorkom Doma zdravlja, dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi, doktorkom Svetlanom Dudić, a ja danas imam priliku da ugostim patronažnu sestru Katarinu Vršku na temu 31. januara kada se obeležava Nacionalni dan borbe protiv pušenja. Znamo da je to jako važna tema i dosta se i priča o tome i svi znamo da loše utiče na zdravlje, ali je važno da kažemo koje su neke dugotrajnije posledice koje pušenje ostavlja po zdravlje. 31. januar se svake godine obeležava kao nacionalni dan protiv pušenja, a značajno je spomenuti da je u svetu od prevremeno umre oko 8 miliona ljudi, dok je u Srbiji taj broj oko 18.000. Znači, tu su i nepušači među njima, koji isto u nekom velikom procentu imaju iste bolesti kao posledica dugotrajne upotrebe nikotina, cigareta ili ovih elektronskih koje su sad nove. Ove godine slogan pod kojim se spominje ovaj dan je 365 dana bez duvana i još značajnije je poruka počni od sebe, deca uče od tebe, što je jako lepo jer treba da akcenat stavimo na decu jer su nam deca velikim procentom pasivni pušači. Da li u kući ili gde idu sa roditeljima i na primjer dete koje puže, ono isto ima kontakt sa onim česticama koje su napadale od tragova, dima duvanskog, znači može i da puzi i da pokupi preko dodira kože na sebi na taj način da unese te otrovne čestice koje nisu dobre za njega. Da, pričat ćemo svakako i o pasivnim pušačima, ali evo da malo više popričamo o sloganu ovogodišnjeg nacionalnog dana. U stvari sve potiče od roditelja i od starijih i deca će naravno po tom modelu da se ponašaju i da uče. Da, znači važno je kakav primer dajemo svojoj deci i na taj način ćemo imati drugačije generacije koje će izlaziti iz porodice, pa će manje biti ugrožene ako budu dobro imali primere u svojim roditeljima i u svojoj okolini. Ali kasnije već kroz osnovnu školu i pogotovo kroz srednju ne mogu tu nešto puno roditelji da utiču, ako se slažete. Jest. Ne mogu oni da utiču jer je to onda uticaj sredine u kojoj se nalaze. Pogotovo mlađa deca imaju potrebu da se ugledaju na starije, da budu primećeni i da počnu i oni da koriste cigarete ili neke proizvode duvanske koje su na tržištu. Pripremajući se za ovu emisiju našla sam podatak da 40% Srbije konzumira cigarete. Kako biste vi to prokomentarisali? Prošle godine podatak je bio 36%, znači ove godine 40%. Što je stvarno u porastu i što nas svrstava kao našu zemlju među vrh sam i u svetu i u Evropi po broju pušača koje imamo. I stvarno trebalo bi nešto na širom polju da se poradi na tome, da se na neki način da se osveste ljudi i da počnu da razmišljaju o svom zdravlju, a takođe je u pripremi, verovatno će i zakon doprineti tome da se zabrane i elektronske cigarete u zatvorenom prostoru, što će isto tako smanjiti broj pušača koji mogu da koriste i te elektronske cigarete u zatvorenom prostoru, samim tim i pasivni pušači neće imati prilike da udišu taj vazduh koji nije zdrav za njih. A šta mislite, evo kad smo već kod toga, o tom zakonu, da li će to zaživeti? Nadam se jer bi trebalo, jer ovo 40% je stvarno veliki broj. I što je najgore, što je on u porastu i ove cigare koje su izbačene na tržište, prvo pod izgovorom da je dobra cigareta takva za odvikavanje od pušenja, međutim to je nikakav uticaj, to nije imalo za prestanak pušenja, ali je bio popularan zato što se pušilo, moglo pušiti u zatvorenom prostoru.
Da. Sad, našla sam također podatak da oko 5,7 biliona cigareta se popuši godišnje u svetu. I to kad kažemo, ne možemo ni da zamislimo da, taj broj. Koje su bolesti koje najčešće dobijaju pušači, naravno, godinama? Dugogodišnjim korišćenjem cigareta, duvana, duvanskih proizvoda, najčešće bolesti, da spomenem što su u porastu maligne bolesti, kao što je rak grla, korena jezika, bronhija, pluća, jetre, pankreasa, znači bolesti, rak grliće materice, to su sve debelog bolesti creva, da, to su sve. I naravno da ne zanemarimo i ove kardiovaskularne, znači bolesti srca i krvnih sudova, jer pušenjem cigareta za par sekundi nam se diže pritisak i pušači ako često koriste cigarete, taj pritisak dovodi do druge komplikacije tokom godina, znači sužava se krvni sudovi, dolazi do zgrušavanja krvi i nastaje neke druge bolesti, angina pectoris ili zastoj srčani i ljudi umiru. Takođe, nije mali broj ljudi koji imaju probleme sa plućima, da li je to astma, da li su to hronični bronhitisi koji isto godinama dovode do problematike i kasnije do nekih loših ishoda. Takođe, i organi za varenje isto su u značajnom broju na utiče ta cigara i na te bolesti organa za varenje. A šta to ima u cigarama što stvara zavisnost kad proba neko jednom? Neko i uspe da proba i da ne nastavi sa tim, ali retki su takvi. Uglavnom ljudi cigara, ostanu u tom. U stvari cigara kod cigara ima 7000 nekih čestica koje nisu ni jedna od njih dobre. Od tih 250 ugrožava život, nije zdravo, a 70 ima tendenciju da utiču na malignitet. Za zavisnost, pošto se pušenje smatra bolešću zavisnosti, nikotin je zadužen za to. Znači, nikotin prijemčiv je za receptore u mozgu i kad čovek udahne cigaretu, za kratko vreme taj nikotin ide na te receptore i čovek se osjeća opušten, prijatno i zbog toga poseže za sljedećom cigaretom. Jer da li to je dovoljno posle jedne cigare da već se stvori zavisnost? Pa baš od jedne, ali nekom prijata druga, treća i tako nastavi. A sebe ubeđuje da neće pušiti, da on može uvek da prestane. Znači to je samo zavaravanje. I ta želja kasnije, znači, ne traje dugo. Znači ona traje od 3 do 5 minuta sa želja da zapališ cigaretu, ali niko ne sačeka da odloži taj deo, nego je zapali zbog tog prijatnog dejstva koje ima kad zapali cigaretu. Znači, a on traje jako kratko, tih 7 sekundi dospe do mozga i tu prijatnost i sledeći put samo pokrene opet to isto da bi se tako osjećao. A i u današnje vreme je popularno konzumiranje cigareta, pogotovo među mladima, sad su šmekeri. Pa da, oni hoće da izgledaju starije, pogotovo ovi iz osnovnih škola, ugledaju se na starije da ne budu osim drugih kad vide šta drugi rade i onda imitiraju to, jer tako doživljavaju sebe kao nekog ko je odrastao i posežu za tim. I često je sad upotreba tih elektronskih cigareta kod njih, kao i pušenje nargile. Znači, to je jako popularno među mladima, znači, a ništa od toga nije zdravo za njih i za njihovu. Zanimljivo što ste pomenuli nargilu, objasnite nam malo to. Neki misle da je to čisto onako radi užitka, a u stvari ne shvataju da nije ni to zdravo. Nije, znači u toj tečnosti i u onom što ima u tome, nije, ima opasnih materija koje čak smatraju da nekad su opasnije nego sama cigara. Oni kažu da tu nema, međutim tu ima duvana koji se udiše. Veća temperatura koja se postiže zbog tog zagrevanja, tog uglja koji se koristi, a oni sebi opravdavaju to da je to da se filtrira kroz hladnu vodu, međutim nije to tako. Znači, maltene za korišćenje od sat vremena nargile kao da je popušio 10 cigareta. Znači, uopšte nije bezazleno. Sad ima možda nargile koje koriste neke tečnosti, arome, to im je primamljivo. Ali opet, onda, da, još lepše, možda i nema neka velika doza tog duvana, nikotina tu, ali te supstance nisu ni malo zdrave za tako mladi organizam koji sigurno može da doprinese kasnije.
Evo, pomenuli ste na početku malu decu i bebe koje su pasivni pušači, pogotovo u kući, ako u kući ima, ako pušači. I mama i tata puše i da ne kažem i ostali koji dolaze u tu kuću, kako one to podnose i kako bi to kasnije moglo da utiče na malu decu? Pa deca kao pasivni pušači, ima neki podatak gde kažu da su deca 90% pasivni pušači, i da opasnost vreba, znači i od tih cigara koje dim izlazi iz cigara, sagorevanja i dima koji ostaje u prostoriji i onog taloga koji pada po površinama, jer to nije sve moguće obrisati, očistiti, a dete nam je tu u okruženju i zadržava se i miris i to i više dana. Takva deca su češće podložna infekcijama disajnih organa, češće imaju alergije, astme, konjuktivitise i tako, i imunitet im je narušen, a često nekad i terapija ne deluje najbolje kod takve dece. Znači da je sasvim u redu kada roditelji na samom početku postave ta pravila da se ne puši u kući, naravno. Pogotovo kada je da. U kući mala beba, znači to je potpuno to opravdano. Svako, da, naravno da je opravdano, i svako ko dođe u kuću gde je malo dete, trebalo bi da mu ne kaže taj roditelj da se ne puši u kući, da shvati da je važnost zdravlja tog deteta u kući, da bude kako treba vazduh i da ne dođe do udisanja tih štetnih produkata. Evo, pomenuli smo malo pre i elektronske cigarete koje su poslednjih godina ekstremno popularne, ne samo među starijima, već i među dosta mlađim osobama, čak i osnovcima, i verovatno nismo ni svesni koliko to može na zdravlje, njihovo zdravlje da naruši. Elektronske cigarete i duvan koji se zagreva, pritom se puši, su u velikom porastu, i jer je dostupno, svakome može da kupi, znači naročito deca mogu da dođu u dodir sa tim. Po pristupačnoj ceni, nešto malo skuplje nego obična cigareta, ali im je prednost što mogu u zatvornom prostoru da koriste, što može i čovek koji vozi autobus da puši, mislim, na nekim javnim mestima, i u porastu. Znači, ali ni malo nisu zdrave, jer i u jednim i u drugim ima nikotina, a nikotin znamo da je on krivac za tu zavisnost koju imaju ljudi koji puše. Jedino što, da kažem, da jedino od tih svih štetnih koje imaju cigarete, da u ovome nema ugljen monoksid i nešto katrana. Da kažemo da su te dve stvari koje kod tih cigareta nema. Ali nisu bezazlene. Da, čula sam od dosta ljudi u svom okruženju. Prešao sam na elektronske cigarete da bih se odvikao od ovih pravih. To u stvari je zabluda velika. Zabluda velika, zato što to je bio samo pokušaj da tu ima manje udisaja, da kraće traje, da su one kraće uvlače u sebe, ali ni malo nisu. Retko koji, ja ne znam da li ima neki mali procenat ljudi koji su stvarno prestali da puše. I to je sad stvarno poražavajuće kad vidimo decu u petom, šestom, sedmom razredu da idu sa time na ulicu. Da, idu na ulicu, i to im je kao in, oni su sad u trendu, jer to je sad tako normalno da se to radi. Tako da i oni A roditelji najčešće i ne znaju? Pa ili ne znaju, ili imaju informaciju da to nije ništa, ili da su to neke arome, ili da je to tako da... Da, u stvari se to tako predstavilo u javnosti, te električne, elektronske cigarete, da samo imaju lep ukus, da nisu štetne, da stvarno uz pomoć njih može da se odvikne od pravih cigareta. Na već način su provukli ovi... Marketing. Marketing im je bio dobar, kažem, sa tim što su rekli upravo im da mogu da na taj način ostave cigarete, a to je onda uhvatilo maha. E sad, i tu ima različitih i jačina i svega toga, što mi tačno ne možemo ni da procenimo koji procenat nikotina ima u njima. I u tom tečnom obliku, ili ovo koje je kontrahovano u ovim što se zagreva. Ne sagoreva duvan, nego se samo zagreva na određenu temperaturu i to se udiše. Što je u stvari još i gore kad ne znamo pravi sastav te cigare. Da. Jer a mnogi od njih koji, na primjer, puše te elektronske cigarete,
uzmu i ovu običnu. Znači, oni mešaju, da. Ovo za zatvoreni prostor, a ovo za svoju dušu napolje, da idu ili da popušaju ovu cigaretu. Tako da kombinacije ima raznih. Da, to je još gora varijanta kada se mešaju. Da. Evo, došli smo i do lekova. Vi ste skoro ceo život u zdravstvu. Da li pomažu ti lekovi koji su na bazi nikotina za odvikavanje? Ima više načina na koji će se ljudi odlučiti da se odvikavaju od pušenja. A ti preparati, lekovi, flasteri, žvake stvarno pomažu, ali nisu čarobni štapić. Znači, čovek mora ipak da ima čvrstu odluku o tome da hoće da prestane da puši i da istraje u tome. Oni imaju pomoć u toj meri da malo smanji te krize koje će nastupiti, a znamo da je to bolest zavisnosti, znači posle određenog vremena kad nema popušene cigarete, nema tog efekta da mu je prijatno, počinje ili glavobolja ili neka nervoza, čovek se ne osjeća prijatno i onda na taj način substitucijom tog nikotina, na taj način malo ublažite probleme, a samo da naglasim da taj nikotin ne utiče na zavisnost. Znači, nije taj oblik nikotina koji je u cigareti. Samo znači, isto ipak tako, pomažu, da. Treba biti karakter. Na prvom mestu mora biti snažan karakter, ne karakter, nego volja i odluka čvrsta da se toga drži. I nikako ne sam da uzima takve preparate, nego da se posavetuje i sa lekarom ili sa farmaceutom koji to prodaje. Znači, tu ima raznih jačina, tako da najbolje da se posavetuje. Znači, može da se ode u apoteku da se porazgovara, znači, ali sad, ako koristi te flastere i žvake, ne sme da puši. Znači, ako se odluči da prestane da puši, može da koristi žvake i te flastere, ali ne sme da zapali cigaretu. Šta se onda desi? Zato što u tim žvakama ima nikotina. I nikotin iz tog dela i iz cigarete može doći do trovanja. Znači, nikako. Znači, to su za osobe koje su rešile da prestanu odmah da puše, da više ne zapali ni jednu cigaretu. E sad, ima kombinacija, neka druga metoda, da se piju lekovi koji imaju u sebi isto neki deo koji će njima ublažiti te probleme odvikavanja, što je krize. Ali u tom periodu kad počnu da se piju, pušač može još da puši. I svakim danom se smanjuje broj popušenih cigareta, ali ima šema po kojoj se piju ti lekovi sa dosta tečnosti, što je jako važno kod odvikavanja od pušenja. I onda na kraju dođe dan kad je zadnji dan kad više nema cigareta, onda se i dalje te tablete piju nastavlja. I do daljnjeg. Da li to ima neki efekat na duže staze? Za tablete sam... Za cijel život da se prestane sa konzumiranjem cigareta? Pa, ima povratnika. Znači, i oni koji prestaju da puše u određenom životnom dobu ili neke situacije opet pokleknu i krenu sa cigarom ili kažu popušit ću jednu i neću više i ta jedna više nikad nije jedna, da, nego dođe druga, treća. Ali ima ljudi koji su prestali da puše. U mom okruženju sam imala osobe koje su pile te tablete i lepo su to podnele i završile su i stvarno i dan danas ne puše. Tako da ima efekta, tako da treba samo rešiti i dati sebi, odrediti dan kad ćemo to uraditi, shodno sa svim tim problemima koje dugoročno korišćenje tih cigareta donosi kroz bolesti ili zbog svoje dece i zdravlja, naravno, u okolini i drugih. Da, sad ste i sami rekli, ja htjela sam i da vas pitam baš da li poznajete u vašoj okolini nekoga, da, kome su pomogli ti lekovi. Jesu lekovi, za flastere nisam imala priliku, ali za lekove da, ali isto tako, znači lek ne može da uzme sam čovjek u apoteku, da ode, jednostavno da traži, nego mora da se posavetuje sa nekim, jer svaki lek, i kad običan anal kupite, pa ima kontraindikacije, tako da najbolje se posavetuje sa lekarom i sa farmaceutom. Jasno, evo to su, sada smo pomenuli neke od načina za prestanak pušenja, koji bi još bili najučinkovitiji načini da se prestane sa tim? Najbolje bi bilo da se odmah prestane, to je ono kad se preseče i da sebi čovjek da dan, znači ako će to biti, ne znam, ponedeljak, da se on usla prethodnim dana pripremi za to, da nađe, najbolje je da ima podršku najbližih u okruženju svojih bližnjih,
da posklanja sve predmete koji ga asociraju na tu cigaretu i da polako ulazi u razmišljanje, naravno da treba da sebi da šta je ono zbog čega ostavlja te cigarete, a šta je ono zašto bi trebao da puši, znači šta prevlađuje u tih i da onda svakim danom ili smanjuje te cigarete do tog ponedeljka kad će totalno prekinuti i da pokuša tako. Znači, pošto znamo da želja traje od 3 do 5 minuta, znači ta želja treba da se odupre toj želji i da radi bilo šta što će mu odvući pažnju, da popije mlaku vodu, da izađe napolje, da vežba, da udahne duboko, znači nešto da okupira sebe, da odagna tu želju koja traje, kažemo, 3 do 5 minuta i da produži... I hoćete da kažete da posle 5 minuta, ako uspemo ako da uspe, to znači, prevazit ćemo, neće se posle... Ne, javit ćemo se posle, ali ta jedna cigareta, znači opet će produžiti vreme kad mu je opet problem. Znači, važno je isto tako, ta prva jutarnja mnogim pušačima je jako važna, ta jutarnja uz kafu. Jeste, čim znači, otvore da. Oči, znači, traže 10 cigare. Znači, nema... Ili da se... ustane i da se ne pije ta kafa ako je vezana kao za neki ritual ta jutarnja kafa, da se izađe napolje, da se ode na posao peške ako je u mogućnosti, preporučuje se, znači unos, veliki unos tečnosti, jer što više tečnosti, više se izlučuje preko kože i na taj način se oslobađa te štetne produkti koji izlaze preko kože. Znači češće tuširanje, baš onako trljanje kože, da se podstakne i cirkulacija. Znači, ono, ta voda ne mora da se popije čaša odjednom, nego da se bukvalno gutljaj po gutljaj i na taj način da se pomogne i organizmu da se hidrira, a i na taj način da potiskuje tu želju za cigaretu. Jer pušači, znamo sami da pušači, možda i kad su žedni, oni će posegnuti pre za cigaretu. Pušači će pre zapaliti cigaretu nego ujutru da doručkuju. Znači, to je problem kod pušača. Tako da, ta cigareta i na to. Pušači upadaju u ozbiljne krize kada pokušaju da ostave cigarete i znam čak i neke ljude iz moje okoline počnu da se tresu, prosto im treba iste sekunde ili ne znam šta će se desiti. Da, će zapaliti cigaru i prekinuti to. To je baš velika kriza. Jeste, imaju ljudi i te drhtavice i glavobolje i problem sa varenjem i sa stolicom i različite načine reaguju. Ali zato onda mogu da krenu kod lekara ili kod farmaceuta da nađu neku substituciju, da pomognu u nekoj kriznoj toj momentu da nastavi dalje. Znači, te flastere može da koristi 3 meseca, a žvake mogu čak i 6 meseci. Pa evo, sad smo čuli baš neke lepe savete za sve pušače i praktične koje stvarno mogu da primenjuju svaki dan, pa možda im i pomogne, ako su da, karakter, čisto naravno. Čisto da ih podsjeti, znači ne da. Pričamo o nekim stvarima koji ljudi ne znaju, samo da ih podsjetimo i da ih opomenemo na ovaj porast koliki je veliki i nažalost koliko u osnovnoj školi počinju da konzumiraju cigarete. I naravno da brinu i o trudnicama koje su isto jako ugrožene i malu decu, naravno, za njihovo zdravlje. Baš je, pošto ste trudnice pomenuli, o tome nismo pričali, kako to može da utiče u trudnoći? Trudnica koja puši može imati problem, znači ili kao neki spontani pobačaj, rađaju se deca sa manjom telesnom težinom, naravno i neotpornija. Čak začeće je isto problematično kod nekih žena koje puše da ne mogu da ostanu u drugom stanju. A deca samim tim što su bili pasivni pušači, dobijali nešto preko krvi mamine, isto su ugroženi kao novorođenčad koja će se roditi. Znači, ali 10% težine imaju manje ta deca kod majke koje su pušile. Tako da sigurno da treba da imaju tu motivaciju da kad ostanu u drugom stanju da prestanu da puše. Mislim, dovoljna mi je motivacija da brinu o sebi i o svom detetu. Bar zbog deteta, da. Da. Pošto odrasle osobe uglavnom kažu ja sam već mator, ne moram više ni da brinem o sebi. Da, da. Proživeo sam sve što je trebalo, da. Ali eto, bar zbog deteta. Dobro, ima raznih izjava trudnice da kažu kao, pa dobro, nema veze što će dete biti sitnije, bar će se lakše poroditi. Tako da, stvarno to kaže. Ima i takvih izjava, mislim, to čujemo, mislim, razne. Da. Ali u svakom slučaju sigurno da nije dobro. I zbog ovog što, na šta utiče ta cigareta popušena, da skuplja krvne sudove, da povećava pritisak, kasnije pravi druge probleme. Znači, a to ni malo ne treba, da dete treba da dobija
normalnom cirkulacijom krv koja je potrebna od majke dok je u njenom stomaku. Da, mnogi su trudnice i u zabludi, pa kako to može da utiče dok je beba u stomaku? Ima velike utice. Ima velike utice. Da. Tako da, trebalo bi da razmisle o tome. Znači, mnogi ljudi se odluče za prekid pušenja kad dođe već neki problem zdravstveni i onda preseku i prestanu da puše. Ali možda je onda već kasno. Ako nekad je kasno, ali o tome treba ranije da počnu da misle. Da. Ja kažem, mi pričamo samo o zdravstvenom onom segmentu koji je jako bitan normalno za život čoveka, ali tu ne treba zaboraviti koliko je materijalnih izdataka za te cigarete. Ni malo nisu jefti, znači bolje za te pare koje bi skupili da idu negde na neko putovanje. I poskupljuju svake godine. Da. Po zakonu. I da nešto sebi priušte za te pare koje su davali na te cigarete. Da, pogotovo da ne pričamo ko puši dve kutije na dan, to je skoro 1000 dinara. Ili dvoje u kući ili da. Evo, pričamo o jednom čovjeku, to je skoro 1000 dinara, ako su tu i muž i žena, recimo, to je lepa suma novca koja može da se sakupi. Ako se ostave cigare. Ništa, samo što više, kažem, da ljudi počnu da razmišljaju zašto je dobro ostaviti cigarete. I u kom realnom periodu može da kaže čovek, ostavio sam cigare, ne trebaju mi više, nemam više potrebu za njima? Koliko treba da prođe? Treba dosta dugo. Krize se javljaju i posle mesec, dva, tri, možda i kasnije u nekim kriznim momentima ili nekim situacijama životnim, pa posegnu za cigarom ili imaju strašnu želju da zapale cigaretu. Ono što je bitno, najteži period je možda prva tri dana, onda već onako, ali znači stalno treba da se hrabri sam čovek koliko može i znači okolina je jako bitna u tome da ga damo podršku, da. Znači, a posle već ide ono tri nedelje, pa tri meseca, mislim, tu je neki period, kažem, mi zbog ovih substitucija što ima taj nikotin u drugom obliku, kao neka pomoć, mada, kažem, nije to čarobni štapić, mora čovek samo imati snažnu volju da to više ne radi. I kako se onda posle toliko godina vrate cigarama? Šta se to desi u mozgu? Da li je to tolika zavisnost da se ljudi posle 10 godina vrate cigarama? Pa neki su mi govorili da i posle ne znam koliko godina kad ne puše, maltene im zamiriše tako cigareta da bi istog momenta zapalili, ili su to neke situacije životne, ne znam, rođenje deteta, unučeta, ili neke stresne situacije i onda ili su mu pri ruci ili u momentu ne razmišlja, samo jedno ću da zapalim i krenu ponovno. Kažu, gde je alkohol, tu su i cigare. Alkohol, to da, je jedno sa drugim povezano i... ide, da. To je povezano, nažalost, da je i to povezano. Da. Evo, došli smo do kraja razgovora i svakako bih vas još pitala na koji način Dom zdravlja u Staroj Pazovi obeležava 31. januar i na koji način pokrećete ovu temu i podižete svest o tome koliko je štetno pušenje za zdravlje? Pošto Polivantna patronaža se bavi prevencijom bolesti, mi pratimo kalendar zdravlja godinama i shodno tome se i obeležavaju ti dani značajni za zdravlje ljudi. I to kroz grupni i kroz individualni zdravstveno-vaspitni rad. Da li ćemo organizovati neko predavanje po školi ili ćemo ići u predškolske ustanove, srednje škole, da li će to biti u okviru preventivnog centra i individualno, naravno, ljudi koji dolaze da meri pritisak šećer, isto se priča o tome. Psihofizička priprema za trudnice, isto se obrati pažnja i na ovaj problem. A kroz... Znači, ovo mi ne pričamo samo na taj dan kad je 31. januar ili 31. maj kad je svetski dan bez duvana. O tome se priča i kroz zdrave stilove života, i kroz ishranu, i kroz fizičku aktivnost, i naravno kroz bolesti koje nisu samo nikotin kao bolest zavisnosti, nego i droga, i tako da se sigurno spominje više puta. I šta, po vašem mišljenju, da li je dovoljno to što se priča i koliko se priča? Koliko, sa mog stanovišta, koliko mi pričamo, ali očigledno nije dovoljno na široj populaciji da to nešto deluje čim je u porastu broj pušača. Znači, nešto mora drugo da se radi, ovo nije dovoljno da pojedinac ili neka grupa radi, znači moramo delovati sa svih strana, znači počevo od porodice,
pa nadalje. Da li, šta mislite, da li je podjednako važno da se utiče i na roditelje i na decu, ili su ipak roditelji ti koji pre svega treba da shvate značaj pa da prenesu na decu? Da, naravno da prvo roditelj treba da shvati šta radi sebi, šta radi detetu i da svojim primjerom da vidi dete da ni roditelj ne puši i da mu ne daje primjer da je to u redu, da je to društveno prihvatljivo, što je veliki problem, a znamo da u budućnosti i to dete sigurno će vremenom kao dugotrajni pušač možda dobiti neke od ovih bolesti koje smo spomenuli. Jasno, i hvala vam puno na ovom razgovoru i na korisnim savjetima koje smo čuli, koje zaista mogu da se primjenjuju stalno, samo ako ljudi imaju dovoljno volje i želje da ostave cigarete. Hvala još jednom na razgovoru i kao što ste rekli, ne treba samo 31. januara i 31. maja kada je svjetski dan. Nego 365 dana u godini dan, i ovaj slogan, znači počni od sebe, deca uče od tebe. Znači, to treba svakom dovoljno govori. Da. Stvarno je lep slogan ove godine, tako da znači svi da malo razmislimo o ovom što smo pričali danas. Hvala vam još jednom i naravno radujemo se svakoj sljedećoj emisiji i da nam opet dođete. To hvala i vama na pozivu i pozdravljam i naše gledaoce koji će ovo gledati. Hvala vam. Poštovani gledalci i slušalci, pratili ste drugu emisiju Kalendar zdravlja. Moja gošća na temu Nacionalnog dana borbe protiv pušenja bila je patronažna sestra Katarina Vrška i naravno očekujemo je ponovo u gostima, a već u nekoj narednoj emisiji bavit ćemo se i ostalim temama kada je u pitanju zdravlje i pokušat ćemo na svakojake načine da širimo svijest o tome koliko je važno da čuvamo naše zdravlje. Prijatno.